širila kri... Stigli do našeg zida iznenađenja. On je naravno brendiran Dieteon, koji je inače generalni sponsor naše emisije. A sada da vidimo ko sme da... će nešto da, od prošlogodišnjih biti in, da li još uvek se nosi print se ili je to potpuno sad out? Pa, cvetni dezeni, znači, print... Uspešni u 2011. godini. Showman. Showman jeste.